Beleza. Ova ga budala prekinula. Kakav retard, Bože gospod. Sad bi je on isprebio na sred scene. Sad bi je umro. Da. A ne, možda je to tako, koreografija. Ko je Šabaz? Divan tekst, mogu reći. Jako ti treba ovo izvesti. Ko ponovi ovo, ja ga u kurac poljubim. E, to znam, Gucci Prada uzi. Aleks pokida vas. Izvoli. Da ću da mi ispričaš kakva sam bila. Da čuje komentare, jeli? A i bio je sve vreme u kadru njegova faca. Drugarica da podržiš, naravno. A dobro, okej. Okay. Dobro bili. Da. Treba ovo i... Dobro, Sanđe, tebi su uglavnom bili komentari top. Meni su komentari vrhunsko. Da. Top. Sanđe, ha, znaš ti pjevački da nije moglo da pokinu. Ovo je bilo okej, okay. Okej. Znaš, nije tu je faza. Dobro, Sanđe, što je bilo. Igranje, kako se snimalo? Tvoje igranje je bilo top, njegove je bilo naprijed. Znaš, kad ti Stanđana vidiš ili jesi ili nisi. Ja možda ne pjevački, da sam ja bio s tobom tom pjesu, ja bi barem energiju unio. Znam ja nešto malo falširat, nešto bi trilerirao i ušao. Ali energija je totalno drugačija. To je bilo poštelo, ne više. Ali bilo okej, okay. Ja, ti sam izvukla... Dobro sam sve, nisam ja mogla njih da vučem. Znam, stan se, znam, ne možeš ti vuć za troje, četiri. Da. Nisam konj. A nije bilo loš, majke, bilo okej. Bilo okej. Vidi se, stan se, ti imaš što ti kaj, tebi dobro, tamo stojiš ko kip, tamo se smuška. Ali nije, jedva sam dištala kako sam se trudila da uhvatim i da isto, a još sam igrala i tamo džuskala. Vidi, taj šešir, taj da. Policijski, izgleda se stvarno to. $1,000,000, majke. Dobre. Očite. Kako će ga ubit sad mala? Kuš, on je jebo mater cijeli dan, a mala ga vratila, tak. Ovo je
Ja nisam znala da ova mala Aleksandra ovako radi ovo. Ja sam slušala peva cecu, peva ovo, peva ono. Ali nisam znala da repuje. Jebavaj, brat, ovo je preteško, svaka je čast. Ona kaže da nikad nije rep pevala. Ti jedini misliš da ona stanu zvijezda? To je Miki šuti, majke, nemoj da me nerviraš. Za Luru su sam pitao, recimo, samo lošni komentari, ali za Luru. Za oboje su ono, očekivali su, znači, on bolje da peva, jedna više energije. Ne znam ja, vidjet ću sutra kako je to izgledalo, znači. To je bilo dobro, znači. To je bila performanci dobra. Znaš, i ti sama da pjevački nije tvoj fazan, da Bog da si nešto pjevuškala malo i ajde. Nego rada, znaš kako rada. Igram da ne vide. Trebaš ti to pogoditi. Em što je dinamika, em što trebaš pogoditi tom gore. I još trčim za matricom. Da, da. Joj, osanče. Evo, sada znaš kakvi su. Samo ću ti moliti slušao. Aha, čekaj. Hola. Čekaj da je tebe da što pita. Evo ako.